Ja sam na neka 3-4 km ispred Pasjača. Obećao sam danas Saši Ristiću da ću doći ovde. Iza mene su meštani Sinje Glave i Pasjača koji me čekaju da malo popričamo. Evo, pogledajte, sad ću da vam pokažem samo jedan deo, inače snimio sam sve, pa ćete i to vidjeti. Ovaj put znači povratak u život. Ovaj put, još kada se bude izgradilo sve, znači će mnogo za ove ljude. Pasjač, pogledajte, to je prirodno bogatstvo, to je Božji dar. Čist vazduh, još proleće. Sad ću da im kažem, mene čudi, dva sela se teško spajaju u životu, a ovi ljudi su zajedno. Dobar dan, ajde ovde. Dobar dan, ljudi. Dobar dan. O, vi ste tu. Tu sam, stigao sam. Zvezda. Nema bolje, a ovo je koji ovaj? Spiro, zdravo. Zdravo, Neško. Svaka čast, evo ga Bobi. Gde si Bobi? Ovo je Goran, Goran je zdravo. Dobar dan. Dobar dan. Zoran. Zoran, odlično. Bože da. Svaka čast. Sinja Glava. Sinja Glava. Znate šta sam sad rekao? Predsednik mesne zajednice. O, kmet. Kmet, po. Da bi ukinuli mesne zajednice. Čekajte da pozdravim i ovog čoveka. Vi ste? Đorđe i Dragan. Dragan. Da i Sinju Glavu. Evo i mlade snage, pogledajte. Bravo. On je. Zdravo, dečko. Dobro, kako si? Odlično. Odlično. Sad sam bolje. Sad si bolje. Malo se živi u pasiju. Prvo da vam kažem, dva sela ne može se spojiti u životu. Ali vi, Sinja Glava i Pasjače se spojili. U čemu je tajna uspeha, Spiro? U čemu je tajna uspeha? Tajna uspeha da se dva sela spoje. To. Večito se vodila borba između susednih najbližih sela. Tako recimo, je. Blato i Kostur su ratovali. Gilan i Barije Čiflik, to tuča kad se igra fudbal. Rasnica i Barije Čiflik su ratovali. Tako je. Međutim, Sinja Glava i Pasjač nikada nisu ratovali. To je bila saradnja neka uvek. Družili smo se, dali od malena, što je to najbliže. I onda još kao djaci idemo mi kod njih, oni ko dolaze kod nas. A slave? Tako, znači, a na slave? Slave. Isto slave ili različite? I onda, brakovi, koliko ima sinjoglavki udatih u Pasjaču, možda isto toliko ima i... I obrnuto. Da, i obrnuto, da bome. E, tako znači to je... U tome je tajna. Jeste. Vi ovde provodite... Stigao sam ja sad kad je pravijen put, i on me zove uveče u 11 sati. Kaže, sutra u 11:30 da budeš u Mržljak da me zameniš. I ja ujutru u 5 sati krenem. I stigo sam, rano sam stigo u Pirot. Dole sam malo nakupovao namirnice i dođem i oni ovde rade i ja pristupim do gore. Posle dođe ovaj Saša Termodon. Aha. On dođe i reče, ajde ti ostani, ja idem da završim neki posao dole u Pirot, pa ću da te zamenim, a ja sa ženom, žena sedi u kola. Srećom, Radmila prođe kolima, njegova majka, i ja ženu pošaljem, ona ode, ja ostanem, te tu s njima završavali. Dobro, i sad... I posle Saša dođe i kaže, ajde sad ti idi iz tovara, a ja puna kola. Ja odem da se istovarim. Mora se radi. Bobi, znaš kako je rekao onaj kad se popeo gore na mesec? Mali korak za čoveka, velike za čovečanstvo. A ovo je prvi korak za vas. Jeste, jeste. Ja bi odmah u startu, pa da mi na pamet neke tri celine. Prvo da pohvalimo sve ljude koji su imali volje, razumevanje i poverenja da sakupimo neke pare, da bi krenuli to što smo morali da radimo. Drugo, prošle godine opština posipala neke deonice malo i sad, hvala Bogu, pojavio se Saša, vlasnik Termodoma iz Beograda, koji je uglavnom finansirao ovaj put i onda je se, eto, moralo je. Možda to nije trenutno najbolje rešenje, kao što većina pričao, ali situacija je takva da znači samo
se išlo se džipom ili traktorom. Sada evo već ste videli. Tenk, ja se šalim. Sad, sad može i kola da idu. Goran i ja smo došli i sad da. Goran hoće da mi pokaže kako je dobar put. Pa gazi, pa u treću, pa brzo. Goran je čudno malo. Pa čudno, neka smo tu putovali 25 minuta tu deonicu. Sad evo za 5 minuta izađemo. Hvala svima koji su pomogli, koji su bili u mogućnosti. Zahvaljujemo se i Saši posebno. Veliki čovjek velikog srca. Šta da kažem, evo već svi zovu. Verovatno će to da se sad pojača intenzitet dolaska u selo i u Pasjač i u Sinje glavu. Mi smo složni, trudimo se da nastupamo zajedno. Volimo selo i to je to. Muka nas je zbližila. Muka. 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 Evo ga dečko koji... Koji je vaša budućnost? Ovo je za tebe sad, vraća se osmeh, ha? Tako je, kako da ne. Nastavljaš posao. Nemoj, ti kad si mi prošli put rekao neću. Pa bilo je na klackalici. Zovem ga ja da snimimo emisiju neku. Pa evo sad neku. Mnogo znači ovo. Je li tako? Hvala. Dobro, ali ovo je sad, ajde kmeta da pita. Čekaj, ti nastavljaš tamo ono što si radio? Je. Malo je smanjeno, ali nastavljaš. Dobro, ali nema nazad. Ne. Nazad nema? Nema nazad. Kmete, Spira kaže da ste smenjeni, da više niste. Nema, to je... Spira, šta je bilo? To je samo sastavljeno. Samo tri? A ko je samo kmet? Tri. Ko je kmet za tri? Iz Rasnice. Pa nije iz Rasnice neki. Rasnica, Pasjač i Sinja glava. Sinja glava. Kao jedna. Kao jedna mesna zajednica. Znao sam da nije bio... Ne verujem to da mora da bude tako. Jer ovaj iz Rasnice ne može da zna za mene šta se dogodilo noćas u Sinju glavu, za njega, primjer, u Pasjač šta se dogodilo, nego... Pa... Razumem potpuno. Potpuno razumem, ali ajde da pustimo politiku. E tako. Nije... Dragi gospodine, izvolite. Ono što je važno, vi živite tamo ili ste u gradu? Ne, ja živim u Boru, a ovde provodim od aprila do novembra. U Boru? Da. O, bravo. Od aprila? Do novembra, ja sam penzioner. I uživat čist vazduh? Da, imam kućicu gore, okućnicu, vodu. Ali dok stignete do gore, bilo je muka. I, nažalost... Zamislite, ja, povedete vi goste, prijatelje. Pa ajde da vidite najbolje selo. Dolaze mi gosti, znate kako. I onda od rupe na rupu. Ne, do ovog sela, do Rasnice, dođu putničkim autom. A onda? A ja imam ovaj malo tank. Višlji auto. Aha. I ja onda njih pokupim i odvezim ih. Kod mene sede dva. Evo još jedan mlađi čovjek. I vrati mi. Ja sam napisao, u stvari to i Saša rekao danas u razgovoru, da ovo je prvi korak ili pružena ruka gradonačelniku i gradu da zajedničkim snagama napravite asfalt. Pa jeste. Šta kažete vi? Pa ja kažem da je ovo urađeno od strane čoveka iz Pasjač kao prva pomoć i Pasjaču i Sinje glave i opštini. Sad je na delu opština. Da, dobro. Iskoristi ovu pomoć tako je. Da bi moglo, jer ja mislim da može ovu pomoć da iskoristi, da asfaltiraju nešto. Ovo, Boga mi nije pomoć. Oko 2 miliona je sve ukupno. Pa kad je čovek mogao da odvoji od svoju porodicu, da pomogne svoje, dobro, selo, i vi ste odvojili. Svoje selo, pa i mi smo odvojili, a on je da pomogne svoje selo. I tu i mi imamo, mislim, spas od njega komšije, Sinje glave. Spremite vi basađe, spremite, izvrtite do jagnja dva, pa pozovite ovamo, neka se dođe. Spiro, Spira klarinet i ima da sviraju. Ma dovešću i Ljubišu Pavkovića i Branimira Đokića tamo. Ako treba. Pa naravno. Samo neka oni ovo odrade, a sada je šansa. Da prođu jeftinije, a nama da bude dobro. Dobro, ja se šalim. Sigurno da je značajno. Ne, gradska uprava je dosta. Velika pomoć sa strane Saše. Međutim, to je sad odrađeno kako je odrađeno. Znači, opština bi mnogo jeftinije prošla sad nego da je prvo radila ovo. Tako je. Pa onda asfalt. Sad samo asfalt. Znači, njima sad samo da udare asfalt i ništa više. Oni nemaju šta da rade ovde drugo. Nego asfalt, 3 metra, 3, 3 i po 3 je bitno.
ali znači da ovaj reše i da, da nam to eto da. Čekaj, Nešo, entuzijazam je isto proradio, zovu nas isto drugari, prijatelji, rođaci koji su otišli odavno. Pitaju da li ćemo opet da pokrenemo neku akciju, hoće opet... Svi hoće da se uključiti. Da, da, hoće opet da, ljudi. Kad su vidjeli da smo nešto uradili, onda evo, svi se raduju, da kažem, iako nisu došli da vide. Vidjeli su putem Fejsa i onda pitaju, ej ljudi, mi hoćemo opet da pokrenemo neku akciju, da vidimo ako ima još neke donice, da opet nešto radimo. Tako da je entuzijazam... Narodna inicijativa! Imamo dogovor, neko obećanje od prošle godine od opštine, da će ovaj najloši deo puta, barem pola, da bude asfaltirana ova deonica. Ako budu mogli, ako budu održali to, taj dogovor, znači nadamo se da... Ne mora ta deonica, imamo mi loših deonica Prehove, imamo i loših. Imate li? Ne brinite, imamo loše deonice. Dobro, ajde njega ću pitati. Ti ranije si koliko vremena vozio i vi budete tu. Koliko vremena si ranije, koliko vremena si ranije vozio od grada gore do, do tvoje latifundije? Pa, negde 45-50 minuta otprilike. I to, rupa na rupu, klaj, klaj. Ova deonica najviše. Ovo što je sad... Mržljak. Pa, Boga mi, a sad sam, evo. Za čas. Koliko ti sad treba pirot? Pa, ova deonica sad, konkretno što je urađena, to je bilo nekad 15-20 minuta, a sad za 5 minuta. Za 5 minuta? Ovu deonicu. Ja mu kažem, Gorane, pa dok stignemo, mrak će padne. A ne, čeka naša, to sad za čas. Ne, ne, mnogo znači. Nižim autom, 25 minuta smo putovali ovu deonicu. Dobro, kažete mi, sad ovo, sigurno, ajde vi iz Bora. Kad sretnete ljude, dođete u Pirot, razgovarate sa Boranima, sad ide i priča. Hoće li ljudi još da se vrate? Ima volje, ima naznaka, ima naslednika koji imaju. E to, to? Da, ima neke. Imate li vi decu koja bi da... Da, da, imam dvoje dece, hvala Bogu. Šefe, ti mi pobežu. Nisam. Kako beš ime? Rade. Rade Denčić. Sinjoglavac ili Posjećan? Sinjoglavac. Sinjoglavac. Ja sam pitao u početku kako se spojiste. A Spira đavo kaže ljubav. Senjo Glavke. To je moj zet. Eto. Spojili smo se baš fino. Bobo je znao da ne pešače mnogo. Samo preskoči. Da, još blizina. Da, blizina. 3 km je ovo. A ovo sad sve, Senjo Glava, nekako više govorimo o Pasiću. Vi, Senjo Glavci, mora malo kmete, to je opomena. Isto, sve to, mi smo isti. Mi smo isti. Sve smo mi isti. Da, brate. Pravimo razliku, da. Naravno. Ne, ali ovo je... Ovo je bogatstvo. Naravno. Šume. Nadmorska visina koliko je? 800. Ajde. Ovako. Pa što nisi klarinet poneo? Jesi siguran da nisam? Daj, vadi. Ovako, Pasjač po jednoj je, samo ja ne znam gde su oni merili nadmorsku visinu, piše 712 metara. Dobro. A Sinja Glava je ovaj za 200 metara na više nivou. A oni vas gledaju sa visine? Ne, ne, mi gledamo Sinjoglavci. Pa da, pa vi. Jer ja sam Sinjoglavac. Pa da, Bobi vodi računa, gospodja se popra gore i kontroliša. E, tako je, ovaj, a inače... Koji na bregu više... Razlika jedino možda postoji, ne znam, veličina, površina atara Pasja, znam površina Sinjoglavskog atara je, negde preko 12 km kvadratnih, to sam proverio jednom u katastru našem, pisao sam ta. E, Pasjač je niži i interesanta stvar da kada oni imaju ovo mesto, zove se Poljce, kad je tu počinjela, žetva je tu počinjela skoro u isto vreme kad je ugnjilano ono. Znači, bez obzira što je, da, tako je. Dok je gore kasnije počinjelo. I sećam se jednog podatka, što neko će možda mi pomisliti da ja sad fantaziram, međutim nije veoma dugo pamtim. Da, ti sad mi učenici, a ti držiš čas. Veoma dobro pamtim. Kad je trebalo da pođem u peti razred, to je bilo 62. godine, ja mislim da tad... Gde si išao u školu? Gore u Sinjoglavi. Sinjoglava? Sinjoglava je imala peti razred, jedne godine u Pasjač. Francuski su učilo ta gore. Ja sam učio ruski.
Koga zna, možda bude važno. Da bariš. Ja sam učio francuski. I ja francuski. I slušaj nešto, i bio popis, pošto sam čuvao ovce. Čuvao sam ovce, znači možda od pete godine pa do 15. Da. Znači 10. godina sa dedom, kad sam malo podrastao, onda i sam. I te godine 62. Ti si samo naučio sviraš do duke. Naravno, da. Jer deda Mila je svirao sve te dubačke instrumente. I onda je bilo u Sinjoj glavi 4.500 ovaca. To se baš sećam kao da je juče bilo kad su ovi izvršili popis. Što znači da je u proseku skoro svako domaćinstvo imalo po 60 ovaca. Tad je bilo i u Pasjaču i u Sinjoj glavi od prilike broj kuće je isti tu negde 75-80 se kretao. Dobro. I to je trajalo sve negde do možda kraja 70-ih godina i onda je počela nagla... Nemoj tu tužnu istoriju, molim te. Samo sad interesuje, koliko Sinja glava ima živih kuća, da tako kažem, koliko Pasjača? Trenutno. Aha, ajde ti prvo, Sinja glavci. Pa ja moram, ja ne znam, oni znaju bolje. Pa mislim da ima oko 30. 30? Žive kuće? Da, i ima ljudi se pojavlju da hoće da dođu i treba sam to da dopunim. Povratnici, da čuvaju stoku, da samo... Ali da se prave kuće neke? Pa radi se i u Sinju glavu, radi se i u Pasjač. Na oba dve mjesta se radi. Jedino je problem ovaj put, teren. Sad polako smo krenuli da pravimo. Zahvaljujem se ovom čoveku što je krenuo, što je postupio, povukao je kanap, da mi svi krenu. Pružio je ruku ljubavi gradskoj. Tako je. Upravi, pa sad neka misle. On je koliko uložio i mi smo koliko smo mogli i mi ulagamo. Ako treba, evo tu smo, da. Još ima da uložimo. Dečka, da pitam za kraj, on je simbolika. Ovakvi kao on, trebalo bi da ima sve više i više. I on je hrabar, ravnovera. Tako je. Da, i izborio se. Bilo bi još takvih ljudi. Da. Bilo bi da se čuvu krave, ovce, jer mi imamo prostranstvo takvo u oba dva sela. Koliko sad ti imaš? Koliko ima u Pasjaču? Daj da vidimo da se prozovemo malo. Koliko ima? U Pasjaču ima negde oko 250 ukupno. Jeste bolji od njih? Isto smo. Pa tu smo negde. Tu smo možda. A ne smete da kažete. Tu smo negde. Ima neko još kao ti? Ukupno ima, pa... Tako mlad nema, ima koji čuvaju. Tako mladi lep nema. Mladi nema koji čuvaju, ali ima koji dosta. Imaju i veća stada i u Sinju glavu i Pasjaču širnu. Jel dolazite kod Bobija za pastrvku? Naravno. Sa svih strana. Bobi, ajde ti izreklamiramo, ko će, dobro. Dolaze bre krnjimcivo ili čanjeje. Da, gušnica. Kaludjeleci, lavci, stalno su dole. I ova ta neša. Ova strana tamo. Pa da. Pa bili se više okrenuti prema Babušnicu. To kažemo, lužničanje. Pre neki dan sam otišao dole, oni peše s njim sedu kod njega unutra. U red. Pa dobro, došli na rakijicu. Samo ne zaboravimo, stvarno želim puno zdravlja, sreće Saši i njegovoj porodici i njegovim firmama da dobro rade, da bi mi mogli da se nadamo... Dobro, ali poželite, Gorane, poželite da i grad da se razvija, da sva sela dobiju asfalt. Moj sin radi kod Saše. Isto to treba... Napomenuti, pa iskoristiti što da ne, da Dača i ti ljudi koji čuvaju stok ovde, ne znam u okolnim selima, ali Pasjač i Sinje glava imaju negde oko 500-600 ovaca, što je, znači, ta dva sela, što je redkost. Pa ne, ali ceo naš kraj ima 12.000, aman. Tako je, znači, ta dva sela... A imao je 120. Ta dva sela imaju, znači, to treba isto da se proceni. Možda stvarno još neko hoće da se vrati. Evo, ja se polako vraćamo. Evo, mi se polako vraćamo, možda ne mogu da se pomoći, ali nešto ću drugo da radim. Hoće li biznis da se ljudi vrate da rade nešto? Naravno, ali ako nema put, znaš, za zlato da kopaš, ako nemaš infrastrukturu,
Evo, sinje glava je poznata po krompiru. Evo, Bata Dragan proizvodi krompir. Koliko ima, ne može da postigne. Evo, pitajte. Uspeva, ha? Sinje glava je najpoznata. Isto po tome po krompiru. Ne prska. Ne prska se krompir. Zlatice nema gore. Proizvedemo, prodamo. Pravimo spisak i pravimo oglas. Dođite na krompir. Tako je. Znači, vi se krompir najbolje na pijacu proda. Jel da? Ma možda bude, a kad kaže sinjoglavski krompir, Marka. Ide kao Alba. Pa ne mora da bude. Jedino selo gde se krompir sigurno ne prska je sinjoglava. Tako je. Gde nema još zlatice. Posjećanje, prskate li krompir? Ne. Znate li čime ga prskaju? Ja se sećam kako. Kad su se pojavile zlatice, prskalo se onim sokom od kupusa i turšije. Znači, samo time se prođe i nema zlatice, nema ništa. Ma ja, sad samo malo kantu i... Isplati li se krompir? Može li se živi od krompir? Može. Može. Mora? Ne, pa i što mora, ali sve što proizvodim, na primjer ja posadim 20 ara, rodi se možda po 3-4 hiljade kila, to prodamo sve. Imate gde da prodate? U stalne mušterije. Čim se počne... Znaju i ljudi? Znaju i javljaju se. Čekaj, ajde ti, a njegov sir? Pa to je ovči sir. Ne prskan. Kategoriju nema. Ja ću sir, Bata Dragana. Sa organske farme, da. Ajde, besplatna reklama, ajde. Ja čuvam krave, to sve što proizvedemo, sve se proda. Ne možemo ni da postignemo. Jel mleko prodajete ili pravite sir? Ne, pravimo sir. Pa naravno, vi ste kao Slovenci, nećete sirovinu. Imamo polu... Koliko krave? 4, sad sam još jedno stavio 5. Dobro. Hvala vam mnogo. Kneso, hvala i vama. Hvala vam mnogo. Vama hvala za doček. A kad ljudi jedni drugima pomažu, tu se hvala ne govori. Je li tako? Tako je. Dobro. Ti si mi dužan emisiju. To ćemo da napravimo. Važi. Hvala još jednom. Pa se vidimo. Bože zdravlje. Ljudi, pozdravljam. Pa ajde da se vidimo kilometar po kilometar, korak po korak. Posle ćemo ovde da pravimo, evo to, sportski turizam, automobilske trke. Mi se popnemo i uživamo, oni voze. Dobro, evo ruka, pozdrav. Živjeli, živjeli. Bobi, Borane, kako beše ime? Rade. Rade. Borane, Zoki. Dečko, dolazim kod tebe. Da, sva najbolje.